Punih 15 godina se bavim muško-ženskim odnosima. Ako ste prvi put na mom YouTube kanalu, ja sam Miloš Koprivica, osnivač sam društvene dinamike u službi zavođenja i profesionalno duže od 10 godina pomažem momcima koji nemaju uspeh sa ženama i ne razumeju muško-ženski odnos. Prvo sam krenuo od sebe, jer sam ja nekada bio momak koji apsolutno nije imao nikakvog uspeha sa ženama, imao je puno socijalnih strahova, anksioznosti, strah od prilaska, šta će drugi ljudi misle, šta će drugi da kažu. Međuvremenu sam dosta radio na sebi, edukovao sam se kroz razne kurseve, razne edukacije, sarađivao sa raznim dating coachevima i generalno sam dosta posvetio sebe ličnom razvoju kako bi danas došao u jednu mnogo bolju poziciju gde time onako poprilično vladam i gde sam poprilično zadovoljan. Vremenom sam napravio ličnu metodu koju sam testirao veliki broj puta. Posmatrao sam jako veliki broj tuđih transformacija jer moj metod uči kako da za 7 dana dođe do devojke kako si od uvek žela. Postoje razne gluposti u društvu i predrasude, moraš da izgledaš kao maneken, da budeš sav napucan, mišići, da imaš puno para, da budeš bogat, da bi imao devojku. Međutim, na sreću ništa toga nije isti. Probao sam jako puno toga i shvatio da ono što treba da uradiš je da poradiš na sebi, ali na pravi način. Meni to ranije nije imao ko da kaže, ali zato sam ja tu da vama prenesem neke stvari, da vi možete sa lakoćom da za 7 dana nađete devojku kako ste od uvek želeli. Znam jako veliki broj ljudi koji se bave datingom na pravi način, na loš način i znam tačno šta radi, šta ne radi, šta funkcioniše, šta ne funkcioniše. Ovaj moj metod je testiran jako veliki broj puta duže od 15 godina i sigurno donosi rezultate ukoliko budeš istran i uporan da uradiš ono što treba. Postavio sam na svom YouTube kanalu mnogo utisaka, mnogo svedočenja ljudi koji su prošli celu transformaciju, doživjeli promjenu, njihovo celo iskustvo i sl. Međuvremeno sam držao jako veliki broj radionica, jako puno edukacija, samim tim sam i gostovao često na emisijama raznim, na televiziji, novinama, raznim portalima i negde sam već dobio to neku širu sliku, širo iskustvo da prenesem svoje znanje i ovo što prenosim na šire medije, što bi se rekao. Ono što sam uvideo, mnogo je jednostavnije nego što prosječan muškarac misli. Zato što su muškarci jako često zbunjeni zbog nekih onako površnih savjeta prijatelja, dobiju jednu informaciju od jednih, drugi devojke kažu jedno i tamo kaže nešto treće i to se onako pravi jednu veliku konfuziju. I tako prolazi vreme, prolaze godine, sve isto, ništa ne menja, ti nemaš jednostavno s kim to da kvalitetno podeliš, s kim to da porazgovaraš, ko te onako kvalitetno razume i nažalost to se tako samo produžava. Čak i ako imaš devojku i kad dođeš do devojke, desi se da ta veza trpi jer se ti plašiš unutar sebe, plašiš se da će uspjeti da zadržiš tu devojku, da li će te voleti, poštovati zbog onoga što jesi, jer onda kad osjeti strah i kreće gušenje bombara, svašta nešto, jednostavno gubiš tu vezu, gubiš nešto da tebe značajno i znaš da nije lako doći do nove devojke. Svašta sam ja mislio pre 15 godina, dok u međuvremenu nisam razvio sebe i nisam stvorio metod majstorstva sa ženama, koja je onako kompletna metoda, koja provereno sistemski pomaže momcima da unaprede svoj uspjeh sa ženama. Ja vam prenosim kompletno znanje, zato što ne želim da ni jedan momak ima taj težak i trnovit put kao što sam ja imao, već je to mnogo lakše i jednostavnije. Pričat ću 3 dana direktno, uživo, gdje ću odgovoriti na neke važne stvari, važne teme koje vas muče. Međutim, tema vas. Kako da rešiš strah od odbijanja, kako da nađeš kvalitetnu devojku koja te voli i poštuje zbog onoga što ti jesi i kako da imaš jednu spontanu i opuštenu interakciju sa ženama. Zašto, šta, kako i sve ostalo, ne brini se, pojasnit ću sve. Bitno je da znaš da samo upisani momci će dobiti linkove za moje predavanje. Ukoliko je ovo tvoja tema, nemoj je držiš u sebi. Shvatit ćeš da postoji sigurno rešenje koje će ti pokazati kako da sigurno za 30 dana u potpunosti razumeš muško-ženski odnos. Ajde se družimo 3 dana i dobit ćeš odgovore na neka pitanja. Ovo je za vas ukoliko se možda nalazite u situaciji gde niste još uvijek dobili odgovore i mislili ste da će doći samo za godinu dana, ali vidite se ne pojavljuje, osjećate se zaglavljeno, izgubljeno, zbunjeno kada su žene u pitanju i generalno muško-ženski odnos. Mnogi od vas možda misle da će doći samo od sebe kroz godinu, 2, 3, međutim, nažalost, vrijeme ne donosi odgovore. Ja ću vam dati odgovore kroz moj isproban, testiran metod koji se zove majstorstvo sa ženama. Tvoje da klikneš, prijaviš se i dobit ćeš link besplatno. Vidimo se 22. 23. i 25. jula. Dobit ćeš ovdje. Ja sam Miloš Koprivica, osnivač sam društva i dinamike u službi zavođenja i prenosi metod koji uči muškarce kako da za 7 dana nađu devojku. Vidimo se uskoro.